Kako u FIFA 23 zabiti svaki gol kad ideš sam na golmana? Sigurno ti se nekada desilo da dođeš blizu, odabereš stranu, udariš savršenom jačinom i lopta ode van okvira. Rješenje je vrlo jednostavno. Samo moraš lagano tapnuti krug. Iz nekog razloga kad lopta ide po zemlji, u ovoj igri golman se jako zbuni. Probao sam čak i s jako lošim igračima. Znam da zvuči glupo, ali radi.